Pozdrav drugari, dobrodošli u novi video PC build video. Naravno, kao što vidite na stolu, komponente su sve spremne. Kućište, napajanje, cooler, procesor, matična ploča, grafička karta, naravno najmodernije, najnovije komponente koje će služiti isključivo za gaming i za zabavu, možda neki mali. Uglavnom, pomažem mom drugaru da dobije novi PC, sad ću ovo sve sastaviti, instalirati Windows. Naravno, ovo nije na liquid cooling build, ovo je air cooling build, on želi da to bude tako. Iako sam pokušao da ga nagovorim, šalu na stranu, nisam se ni trudio. Ovo kućište je dovoljno veliko da pohrani ozbiljno vodeno hlađenje, ovaj put to nećemo raditi, možda će to biti neki naredni upgrade. Ako se ikad bude odlučio, u svakom slučaju bacam se na build, vi to gledate u narednim minutima i za kraj ću napraviti neku završnu reč o mom mišljenju, da li je ovo dobro i čemu možda služi. Akcija!
E pa drugari, to bi bilo to, novi BIOS, novi Windows, svi driveri, sve istestirano, sve kako treba, čekam drugara da dođe po ovu mašinu, sjajna black mašina sa veoma malo RGB-a, ja to isto volim, i on takođe, mislim da će biti zadovoljan, ipak je ovo high-end hardware današnjice, tako da ima novi Battlefield da samo cepa kad bude izašao uskoro. U svakom slučaju vama hvala što pratite, ja se trudim da vam ovim sadržajem oplemenim malo naš kanal, da ne bude samo red mesa, pa meso, nego malo i slaninica, da bude onako fino i prijatno, imamo lepog sadržaja kao što su PC buildovi. Sledi ovaj ovde Zelenko, on je skoro završen, vi ga ne vidite, ja ga vidim, uskoro ćemo i njega da objavimo i sledi još jedan jako dobar build koji nisam još ni najavio. Krećemo od septembra, to je krajem septembra, početkom oktobra u jesen veoma aktivno, a sledi u ovom kvartalu i Gamescom na kome se vidimo uživo. Ako vam se sviđa, podržite kanal subscribe-om, bit će tu puno dobrog sadržaja, vidimo se uskoro, ćao!